Pa evo ništa da vas pozdravim kao prvo, kao drugo, da čestitam ekipi Bačke na stvarno jednoj disciplinovanoj igri. Gledali smo, ja sam i rekao i pre ove utakmice, jeste sigurno da Bačko u ovom trenutku ima taj negativni skor, ali čini mi se da i prošle godine isto tako, ja nisam bio tu, ali onako koliko sam pročitao da prve te utakmice su malo bile teške, možda malo zbog rasporeda, ali manje više, znate kako to u Srbiji, jednostavno čeka se negde druga polovina avgusta da igrači koji očekuju da odu u inostranstvo, da se vrati tu, negde taj roster počinje da se popunjava, tako da evo videli smo i na ovoj utakmici neka nova lica ekipe Bačke. Znali smo da je jedan način igre Bačka koja forsira da igra sa pet igrača pozadi u liniji, jako je teško to probiti. Tražili smo brzi gol da to malo dođe da se rastereti, bez obzira što znate da, bez obzira što ste favoriti, igrate kući, jednostavno opet dok je rezultat jednostavno takav, možete u svakom trenutku da uđe tu neki negativan rezultat i onda posle toga da bude neka jurnjava, što u ovom trenutku nama nije ni potrebno, niti sam ja to želeo. Sa neke druge strane, sigurno ćete me pitati za ove igrače, odigrali smo utakmicu u četvrtak po izuzetno toplom vremenu, ja mislim da i Bačka isto tako bilo je, stvarno danas je baš onako bilo prijatno za igru, i to nam je bilo jedno 7 dana pred utakmicu sa Krasnodarom, pokušali smo i neki igrače da odmorimo, a sa druge strane ne više toliko da ih odmorimo koliko sam želeo da pružim priliku i da vidim neke igrače na pojedinim pozicijama, da li koliko mogu da odgovore, da bi u nastavku prvenstva sigurno mogu u mojim nekim planovima da računam. Apsolutno sam zadovoljan kako su moji igrači i odigrali utakmicu i vi znate da mi konstantno igramo već, ja ne znam, sreda, nedelja, četvrtak, nedelja, nije tako ni lako. Zadovoljan sam i igrom, sigurno ima puno detalja koje treba da se ispravi, da se poprave, to su neki detalji koji treba da se radit ćemo na treningu, u svakom slučaju idemo dalje. Čestito bi prevashodno mojim igračima, ovoj divnoj publici što nas podržava, iskreno od sveg srca želim ekipi Bačke da nastavi ovako da radi i siguran sam da će da nađu svoj put prema dobrim rezultatima. A ništa, mi se okrećemo dalje, sad u ovom trenutku sledeća naredna utakmica za nas je Liga Evrope, play-off i polako ćemo se spremati za tu utakmicu. Hvala, sada možemo preći na naše pitanje. Pa dobro, mislim, prekidi su jedan sastavni deo igre i u svakom slučaju jako bitan u savremenom fudbalu. Mogu da kažem da veliki procenat golova danas se postiže iz prekida i drago mi je. S obzirom da mi imamo stvarno u ekipi i tu privilegiju da imamo jednog Milijaša koji ima fenomenalan prekid, imamo dobre skakače, tako da ako ne možete na bilo kakav drugačiji način kroz igru da date gol, to je jedan način da ste opasni i raznovrsni ste, što u svakom slučaju zadajete brige protivniku. Što se tiče samog terena, ja mislim da je sigurno, ne da nije on dobar za ovako za igru, nije dobar ni za jednu ni za drugu ekipu i uopšte za igrače, da zbog njihovog jednostavno treba vam mnogo više snage i tako dalje oko kontrole lopte, klizanje i tako dalje, ali dobro, šta da radimo, to je tako i teren će se zameniti i jednostavno nisam neko ko traži nikakav alibi, jednostavno kako je tako je, sigurno da igračima prije da bude bolji teren, ali bez obzira i što je teren takav, daju se od sebe, što mi je jako drago. Pa znate šta, uvek možemo da gledamo, svaki put ja sam neko kad donese neku odluku, pokušavam da donesem i racionalnu onu odluku u datom trenutku. Svaki put ako bi se vodili sa nekom činjenicom šta bi bilo kad bi bilo, da je bilo jedno ovako drugačije,
jednostavno pružila nam se prilika i neki igrače da odmorimo, to je pod broj 1. Pod broj 2, mi stvarno nemamo puno vremena ja sam pobornik prijateljskih utakmica, mislim da je jedna bilo kakva utakmica zamenjuje ne znam koliko treninga i treninzi su vam onako i zato se zove trening da se trenira, a utakmice su to da igrači faktički pokazuju ono šta odnosno treniramo, da bi na konto toga mogli da radimo. Mi nemamo taj komotitet niti kroz pripremni period da ja njih da im mogu da im dajem, zato što nam je zgusnut raspored i ne možemo da odigramo, tako da su mi ove utakmice, nažalost, takmičarske, gde s jedne strane imate i pritisak i zbog toga mi je drago. I danas, evo, videli smo i mali Adža je 98. godište, imali Račić je 98. godište, danas je ušao, imali Luka, želeo sam da pružim šansu, ali eto, zbog povrede da pružim i Vanji, koji isto, to su tošno naša deca, to je budućnost Zvezde, ja ću im sigurno pružiti šansu. I sad, sa druge neke strane, ako gledamo šta je bolje, da li im pružiti ovako jednoj utakmici koji je takmičarskoj ili jednoj prijateljskoj, gde je veće dobiti? Ja mislim da je veće dobiti danas i u samom slučaju oni moraju da osete publiku, da žive sa tim, da znaju šta je Marakana, da znaju šta je pritisak, moraju da se nose s pritiskom. Jednostavno, nije lako igrati u Zvezdi, neki put ima puno dobrih igrača, je bilo u Crvenoj Zvezdi, enormno dobrih igrača koji jednostavno nisu mogli da pokažu zato što jednostavno ne mogu da nose taj pritisak u sebi, a isto taj pritisak se i trenira, tako da mi je izuzetno drago zato što oni daju sve od sebe i ja ću nastaviti taj trend koliko god mi se bude prilika ukazivala.